Molim te da pozdraviš ovog smrtljara, odvajam. Čovjek je otvorio TikTok da te uništi. Evo ga. Udo, pošto si šta ima oko? Pošto si ovako lijep na slici, hoću da ti kupim zobi. Da te osedlam. Kup što hoćeš. Bil volio da te osedlam ili zob? Šta više volim? Kako hoćeš, šta hoćeš? Ako nećeš ni to, evo deda se najeo meda pa. Udo, bili bi posudio ova 2 zuba. Vidi što je zakucani, Udo. Joj, što